Poštovani gledalci, dobro vam večer sa kanala televizije Homolje u Žagubici. Ono što će uslediti u nastavku našeg programa jeste jedna zanimljiva emisija, a tiče se poljoprivrede i svih onih tema koje prate ovu granu u opštini Žagubica, a i o nekim merama i šire. Govorit ćemo o svim onim merama subvencije i podsticajima koje je opština Žagubica, tačnije lokalna samouprava, opredelila za naše poljoprivrednike, stočare i farmere u 2013. godini. Tim povodom moji gosti večeras su gospođa Mikica Balanović, farmer i predsjednik Saveta za poljoprivredu. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Maško Tomić, inženjer poljoprivrede zaposlen u Kancelariji za poljoprivredu. Dobroveče. I gospodin Zoran Ilić, doktor veterinarske medicine, direktor veterinarske stanice Homolje Vet iz Žagubica. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Rekao da ćemo govoriti o svim onim temama koje su bitne za poljoprivredu i za naše stočare i farmere u opštini Žagubica. Tim povodom, gospođo Mikice, pitaću vas, koje su to mere i podsticaje i tačnije subvencije koje je lokalna samouprava donela u 2013. godini, a tiču se naravno poljoprivrednika? S obzirom da smo mi stočarski kraj, lokalna samouprava je najveći akcenat bacila na stočarsku proizvodnju. Prva mera je bila onih 2000 dinara po rođenom teletu. I druga mera je 10.000 dinara za odnegovanu junicu, uslov je da bude najmanje 3 meseca steona. I treća mera je za kupovinu priplodnih junica, koje su isto tako najmanje 3 meseca steona. Mi smo o svim tim merama razgovarali u jednoj vašoj emisiji negde na početku maja meseca. Krenuli smo baš puni ambicija i puni želje da što pre izađemo u susret poljoprivrednicima, međutim, naišli smo na jedno neodobravanje Ministarstva poljoprivrede kad smo taj naš program poslali njima na mišljenje. Celog leta smo se naprezali i raspravljali na koji način ćemo da ostvarimo to što smo obećali, a da ne budemo u kontradiktornosti sa Ministarstvom i sa zakonom. Pa smo onda dobili od njih sugestiju da moramo da napravimo jedno udruženje gde ćemo da učlanimo naše poljoprivrednike, da udruženje napiše projekat za sve te mere i da konkurišemo kod lokalne samouprave. To smo uradili i počeli sa plaćanjima. Ispratili smo do avgusta meseca rođenu telad i juče je puštena prvi transfer od udruženja prema poljoprivrednicima za odnegovane junice. Dosta se tu čekalo, dosta je bilo nestrpljivih ljudi i nepoverljivih ljudi, međutim ja se izvinjavam u ime lokalne samouprave i u moje lično ime iz razloga što nismo uopšte bili pripremljeni na adekvatan način za tako nešto. Mi se nismo nadali da će ministarstvo nas da blokira sa tim stvarima. Kako reaguju naši meštani na sve te priče? Pa do sad su bili onako dosta nepoverljivi, međutim, kako ćemo mi krenuti da isplaćujemo i da im realizujemo te zahteve koji su do sad podneli, tako će biti drugačijeg mišljenja. Hoću da se osvrnem na Donju Reku, koja je malo teže podnosi zahteve, verovatno zbog udaljenosti od Žagubice, i da kažem da ćemo dati nalog svim šefovima mesnih kancelarija i dati im dokumentaciju gde će oni prikupljati zahteve od poljoprivrednika i da što pre podnesu i konkurišu do kraja godine da im izmirimo obaveze. Koje su to opštinske mere subvencije konkretno, da se osvrnemo na to pitanje? Dobroveče pre svega svim poljoprivrednim proizvođačima sa teritorije opštine Žagubica i nadam se da su ovu 2013. godinu ispratili i da im je bila rodna i beričetna godina. Evo ovako od mera, kako Mikica reče, da smo tu bili u maju mesecu i obećali smo znači nešto poljoprivrednim proizvođačima, mogu da kažem da je do današnjeg dana, znači u Kancelariju za poljoprivredu, stiglo 1300 zahteva za ovogodišnju telad, znači telad koja je rođena ove godine, 144 zahteva za sopstvene steone junice, znači za junice koje su iz sopstvenog zapata, i jedan kandidat je, samo kažem, nažalost, jedan je prošao, s tim što nam duguje još osiguranje grla, to će da nam donese za par dana, je prošao kao kandidat koji može da, odnosno, ostvari sredstva od lokalne samouprave
kao sredstva, znači koja su namenjena za kupljenu stevanu junicu. Da vam kažem da je, kako Mikica rekla, znači bila neka blokada od strane ministarstva, znači ne radi se o nama, sigurno ste upoznati da je ministarstvo ove godine menjalo ministra, da su i oni prekomponovali neke svoje tamo svoje odelenja koja su zadužena za to, tako da smo čekali čitavih 4 meseca dok krenemo sa isplatom. Isplata je krenula pre otprilike mesec dana i mogu da kažem da od 1300 teladi koja su znači stigla kod nas, da je već isplaćeno 750 komada i imamo, znači od juče je krenulo, imamo 30 junica koje su isplaćene i nadamo se da će do nove godine, a i po obećanju čelnih ljudi iz lokalne samouprave, da će da budu do kraja godine isplaćeni svi. Znači sve što smo obećali, uradit će se to do kraja, samo molim poljoprivredne proizvođače za malo strpljenja. Zaista nije do nas, to može da se proveri, znači novina je od ove godine, znači da lokalna samouprava, odnosno budžet ne može da prenese sredstva na poljoprivrednog proizvođača, nego mora preko udruženja. Evo još jednom da se izvinim, znači svim poljoprivrednim proizvođačima i molim vas, znači sve, eto, za neko razumevanje, do kraja ove godine biće isplaćeno sve. Konkretno, da vam kažem kako je išlo tok podnošenja zahteva. Znači, za svako rođeno tele ove godine bilo je potrebno pasoš koju su dobijali za svako tele, znači od veterinarske stanice, namenska kartica vlasnika i lična karta od vlasnika. Znači, vlasnik je onaj čije ime se nalazi na pasošu. Znači, bilo je raznih situacija, tako da su ljudi donosili i lične karte od tetke, namenske kartice od dede, jednostavno mi smo morali da radimo po pravilniku, znači postoji pravilnik po kome se dele ta sredstva, pravilnik je istaknut, znači na samom ulazu kod nas u Kancelariju za poljoprivredu, hteli smo da se držimo i mi u Kancelariji za poljoprivredu tog pravilnika, da bismo uvek bili čisti, naravno nikog nismo vratili koji ispunjavao, znači svu dokumentaciju i jednostavno to je krenulo, znači isplata je krenula od pre mesec dana i nadamo se da do kraja ove godine bude završeno sve. Očekujemo još otprilike nekih 700-800 teladi, znači do kraja ove godine, znači ljudi konkurišu ovako kako dobiju sukcesivno od veterinarske stanice pasoši, znači nemoguće da se dobije odmah, znači juče se rodilo tele, mora se čeka bar 30 dana, znači da i oni odrade svoj posao ljudi i sa ovom dokumentacijom mogu da dođu kod nas da konkurišu. Što se tiče sopstvenih junica stevanih, po rečima veterinara, jeste tako svakako, stevnost može da se utvrdi minimum posle 2,5-3 meseca, doktor, je tako? Dovoljno znači da junica bude u tom znači, periodu stevna, odnosno da se utvrdi stevnost, doneće nam tu potvrdu od veterinara, doneće nam takođe namjenski račun, ličnu kartu, pasoš, junice, listing, da se to grlo nalazi, znači isto se uzima od veterinarske stanice, da se to grlo nalazi na tom gazdinstvu i sa tom dokumentacijom dolaze u Kancelariju za poljoprivredu, popunjavamo zahtev i to dalje procesuiramo, znači i ide na naplatu. Ko ima pravo da učestvuje, tačnije da konkuriše za subvencije? Za subvencije što se teladi tiče, znači mogu svi da konkurišu, svi koji imaju, koji se nalaze, znači imaju prebivalište na teritoriju opštine Žagubice, koji imaju tele koje je rođeno ove godine, bez obzira da li je to grlo majka osemenjeno, znači od strane veterinarske službe ili je na ispaši gore došlo do parenja, prirodnog parenja, znači sa bikom, u to ne ulazimo, jednostavno to nas ne zanima, podsticaj, odnosno želja opštine Žagubice je bila da finansira po 2000 dinara svako tele koje je rođeno. Što se tiče kupljene junice iz sopstvenog zapata, takođe su potrebni znači, ovi dokumenti i uslov je da ta junica ostane na gazdinstvu, odnosno u zapatu, da se drži minimum 2 godine. Dok za kupljenu stavnu junicu je minimum 5 godina, znači mora da ostane na gazdinstvu, da bi, naravno, Komisija za poljoprivredu će da kontroliše, da obilazit će, znači, ta gazdinstva, svi koji budu dobili taj novac, znači, obilazit će se i vidit ćemo da li su oni ostali po dogovoru onako kako treba, znači, da se drži grlo za koje su ostvarili sredstva za sopstveno 2 godine i za kupljenu 5 godina. Izuzev samo bih htio da napomenem, ne daj Bože da dođe do nekog letalnog, odnosno smrtnog slučaja, komisija će zajedno sa veterinarom da izađe, da napravimo zapisnik, znači veterinar će svakako da konstatuje, kažem ne daj Bože nikom da se desi to, ući će u zapisnik i onda će taj čovjek da bude jednostavno oslobođen, znači neće mu se tražiti nikakva nadoknada, za razliku od onih koji su sude da prodaju, znači to grlo morat će da opštini vrate ova sredstva koja su dobili. Sa nama večeras i doktor veterine, gospodin Zoran Ilić. Čime se bavi veterinarska služba Homolj Vet? Služba u svom sastavu ima 6 veterinara i 5 tehničara. I mislim da pokriva vrlo lepo teren koji obslužuje.
Sama služba je nezaobilazni faktor u proizvodnji, u stočarskoj proizvodnji. Moji prethodnici su govorili o stočarskoj proizvodnji, a mi smo tu da to što oni rade bude zdravo. U ovoj proizvodnji treba znati sa kojim stokom raspolaže ovo područje. Za razliku od nekih ranijih vremena, kada je ovdje bilo mnogo ovaca, mnogo krava, sad je to spalo na jedan nivo, ali u odnosu na opštine koje su u regionu, opet smo druga opština po broju stoke u Braničevskom regionu. Pre 2011. godine, pošto radimo program mera, znamo tačnu brojku koliko imamo goveda. Bilo je 4620 grla. 2012. ja sam očekivao lično da bude mnogo manje stoke, ali je bilo samo 40 grla manje. Ove godine, 25. decembra, kada se završava program mera, znaćemo tačan broj. Koliko je ovaca bilo? Oko 12.000 ovaca i koza. Znači, to je neki impozantan broj sa kojima naši poljoprivredni proizvođači raspolažu. U neka vremena ranija ovde se radilo na mnogim mestima, sve je to propalo, jedino nam je ostala ova stočarska proizvodnja. I da vam kažem nešto, nije to mali obrt kapitala. Gledajući, kada se pošlo na ovu emisiju, koliko je iza tih zdravstvenih uverenja, vi znate da se kroz to vodi broj grla stoke, iza to je oko 3000 zdravstvenih uverenja, znate, to je veliki obrt kapitala i, da tako kažem, ljudi iz ovog podneblja žive od toga. Zato smo mi tu da ta stoka koja su u štalama budu zdrave. Normalno, pored ove preventive, to su vakcinacije, bavimo se kurativom. I još nešto, veoma bitno, bavimo se i osemenjavanjem krava i svinja. Mislim da u ovom javljenju je dosta da u sledećem ponosno pričamo o svakom. Izvolite. Koji je to program mera koji je opredeljen od strane države, a koji se sprovodi u okviru veterinarske? U ovom trenutku država plaća vađenje krvi kod krava i ovaca. Kod krava se pregleda krv na brucelozu ili leukozu. To je jedna zoonoza, znači oboljevaju krave, ovce, koze, pa i ljudi, normalno, ako se ne čuvaju. I radimo tuberkulizaciju kod krava, to je ispitivanje da li su grla tuberkulozna. Sva grla koja se sumnjaju ili su tuberkulozna, uništavaju se i nadoknađuje se šteta. Kod ovaca se ispituje na brucelozu, to je bolest isto ovaca i ljudi. Kod ovaca je izazove pobačaj, kod ljudi infekciju sterilnost i kod žena normalno izazove pobačaj. I zato do sada u ovom programu mera od 3 godine nismo našli ni jedan pozitivan slučaj. S obzirom da smo govorili o tim bolestima, koje su to bolesti koje su učestalije na našem području, ako tako mogu da kažem, što se životinje? Pa nema, da vam kažem nešto, u okviru bolesti nemamo mi neku kliničku sliku našeg područja sa izraženim bolešću. To se odmah zna, znate, u ginuće se zna. Šta je novo? Novo je da je ove godine pojavila se kiu groznica na našem području, bolest koja nije postojala, i to je bolest ovaca i koza, krava, gde opet izaziva pobačaj, ali je i bolest ljudi. Ovde smo izolovali 3 slučaja kod ljudi. Ovo naredno vreme je vreme gde moramo da utvrdimo gde se ta zaraza kod stoke pojavila. Zašto kod stoke? Pa ona je uneta. Cirkulacija stoke u toku noći je strašna. Znate, stoka prođe po 100-200 km od teritorije do teritorije i ona je uneta nelegalno na našu teritoriju. Sa institutom veterinarskim iz Požarevca napravit će se program sa Zavodom za javno zdravlje iz Požarevca. Već su bili ovde, mi smo svi dali krv. Tako da u narednom vremenu uradit će se i po tom pitanju i utvrdit će odakle je zaraza potekla. Na početku ste, gospođo Mikice, spomenuli da je formirano udruženje Komorski napredak. Sa kojim ciljem i o čemu se to radi? Pa, samo kao udruženje možemo da konkurišemo kod lokalne samouprave za sredstva.
i samo članovi udruženja mogu da ostvare i da dobiju sredstva. Znači, ja apelujem sad na poljoprivrednike da se u što većem broju učlane u udruženja, to će da urade preko Kancelarije za poljoprivredu. I najavit ću neke možda naredne korake i naredne mere za narednu godinu. Imamo plan da napravimo projekat i da subvencionišemo kupovinu muzilica svim farmerima koji nemaju to u svom vlasništvu. Međutim, i to ćemo da čekamo do 31. marta, jer ako je ministarstvo donese tu uredbu, onda mi nemamo pravo da i mi subvencionišemo kao opština. I za sledeću godinu ćemo se boriti da ostane, znači, podsticaj od 2000 dinara po teletu, da se i dalje subvencioniše negovana junica i da utičemo na lokalnu samoupravu da i dalje potpomaže ljudima koji žele da kupe junice i da prošire svoj zapad. Možda mislite da sam ja previše usko usmerena na proizvodnju mleka i na držanje krava. Međutim, koliko ja vidim, mi imamo jako dobro tržište za prodaju mleka ovde. Tri mlekare su tu prisutne. Četvrta Kuč kompani se gura iz Kragujevca, želi i ona da uđe na naše tržište. Kako ja lepo mogu da živim i još nekoliko mladih poljoprivrednika koji su u Osenici krenuli našim putem, ja mislim da svako u svom gazdinstvu može da drži najmanje 10 krava i da od toga može da živi. Mislite da je za našu opštinu dovoljno mleka sa područja, znači iz domaćinstva sa područja naše opštine, ili bi tu možda trebalo da bude i nekih sa strane? Sasvim je dovoljno. Samo treba da budemo dovoljno agilni i dovoljno požrtvovani da na svom gazdinstvu proširimo proizvodnju, a lokalna samouprava tu da nas podrži. Apelujemo na poljoprivrednike da dođu i da daju svoje sugestije i svoje mišljenja. U kom pravcu bi želeli da ih lokalna samouprava pomaže? Možda će neko hteti da se bavi proizvodnjom plastenika i povrćem u plastenicima ili tovom svinja. I to je jako privlačno, međutim, morat će sami da traže tržište. Za proizvodnju mleka tržište je prisutno i dobre su cene plaćaju, a mi samo moramo da poboljšamo kvalitet i način držanja goveta, da što više mleka pomuzemo od jedne krave i onda nam je tu zarada. Koji je to indeks mlečnosti koji treba da ima junica po vama? Po meni, junica koja u startu da 18 litara mleka, ona zaslužuje da se sačuva na domaćinstvu. I ja sad hoću da se osvrnem malo na ovu našu meru od 50.000 dinara što smo rekli, da dajemo poljoprivredniku i da ga uslovljavamo 5 godina da je drži. On će da je drži, ali ako bude imala minimum 18 litara mleka. Ako bude imala ispod toga, ne postoji ekonomska opravdanost da je drži. I mi kao komisija, ja kao predsednik saveta, ja hoću da utičem na komisiju da popusti sa tim kriterijumima. Znači, on, ako je dobio 50.000 od opštine, ona ne ispunjava uslove. Neće da da toliko koliko za hranu i da ostane poljoprivredniku. Ona može da se proda uz saglasnost komisije, ali na njeno mesto da dođe druga. Znači, onda podnese zahtev, ova nije za to, normalno svako će od nas, ja nemam pravo da kupim i da dobijem sredstva od opštine, jer smo tako napisali program, ali svako ko ima manje od 20 grla ima pravo da konkuriše kod opštine, ne zaslužuje da je drži u štali, ima ispod 15 litara mleka kao junica, neka se proda, umesto nje da dođe druga. Na kakve ste probleme nailazili prilikom podnošenja zahteva za ove subvencije? Evo ovako, što se samih kriterijuma tiče, tu bih htio da dodam samo da kriterijumi jesu možda postavljeni na neki viši nivo malo, ali svakako to nije samo komisija za poljoprivredu, znači donela, tu su bili, mislim da je čak bio jedan predstavnik od veterinarske službe, ljudi koji se bave poljoprivredom, koji su, ajde da kažem, i u samoj opštinskoj upravi zaduženi referent za poljoprivredu, tako da uz neki naš dogovor je po meni kriterijum postavljen objektivan, znači po nekim mojim procenama. Evo na kakve probleme smo nailazili. Meni je recimo neshvatljivo da jedan farmer koji ima 30 grla goveda, znači pritom nije radnik, nije zapošljen, ne uplaćuje doprinose na poljoprivredu.
pre svega zbog sebe bi morao to da radi kad uđe u neku duboku starost. Ali gde je izgubio? On je u ovim konkursima izgubio jer nije mogao da izvodi potvrdu o plaćenim doprinosima na poljoprivredu. Faktički on bi to od jedne junice, dve junice možda isplatio, a svakako je čovjek imao 4 ili 5 steonih junica ove godine. Tako da je jedan od problema, znači sugestija njemu da eto, krenu da uplaću, ima mnogo takvih ljudi, znači koji imaju 20 grla, 30, to je već jedna ozbiljna proizvodnja. I po ovim kriterijuma oni nisu imali pravo da konkurišu. Znači, komisija nije htjela da odstupi od pravilnika ni u jednom momentu, jednostavno da sebi ne bi uvukla u neke probleme. Znači, komisija isključivo radila po pravilnicima, pravilnici su doneti, takvi su kakvi su, znači, mi sugerišemo i obaveštavamo te ljude, znači, za narednu godinu da to isprave i jednostavno da narednu godinu započnu, pošto će svakako te mere da postoje, da li ove ili neke druge naredne godine, jednostavno da sebi da sebe ne ostavljaju bez tog novca koji opština daje, a vidi se da je čovjek uzoran poljoprivredni proizvođač, grla su mu svakako i za pohvalu i sa dobrim rezultatima što se tiče mlačnosti i to. Radi se o konkretno starijem čovjeku iz Osanice, znači žao mi je njega što nije mogao da ostvari ništa, eto, samo zbog toga što nije imao doprinose plaćene niti je poljoprivredni penzioner, a to je u pravilniku stajalo. Druga stvar, ja bih ovom prilikom apelovao, pošto ove godine, od ove godine ne postoji, znači, relacija ministarstvo, poljoprivredni proizvođač, a tiče se selekcijskih službi, znači, ne postoji onaj uslov, dragi poljoprivredni proizvođači, da morate imate 4-5 umatičenih grla da biste ostvarili neka sredstva. Znači, od ove godine možete da imate jedno umatičeno grlo, te vas molim da svoje grla vratite na svoje ime i da se vode u vašem gazdinstvu. Olakšat ćete sebi posao, a i nama, znači ovamo. Jednostavno dođe čovjek sa tuđim pasošima, kaže to su moje krave, hoću na moj račun da se uplati novac. To je nemoguće. Za nas je merodavno čije ime piše na pasošu i samo tom čovjeku možemo da pustimo novac. Još jednom, znači, apelujem, svi vlasnici grla neka grla dovedu u svoje štale, neka ih prenesu na svoje ime, pošto su svakako njihova, jer ne postoji taj uslov više, znači da morate da imate 4 ili 5 minimum grla da biste ostvarili onih 20.000 po grlu koje daje Ministarstvo poljoprivrede. Eto, to su problemi, znači, na koje smo mi naišli u radu, znači, ta komisija. I imali smo, ajde da kažem i to, 12 pokušaja prevare od nekih naših poljoprivrednih proizvođača. Naime, ljudi su dolazili sa istim pasošem u razmacima, intervalima od 1-2 dana i probali da ostvare više puta na jedno tele sredstvo. Međutim, program u našem računaru je takav da ne prima, znači, isti broj, izbacuje tamo neka crvena zona. Jednostavno vidi se da je to grlo već ušlo, znači, u proceduru se razmatramo. Eto. Koji su to neki naredni potezi vezani za Kancelariju za poljoprivredu i neka dalja, eto, dalje aktivnosti, dalje dešavanje? Evo ovako, mi imamo namer, u stvari, to smo već i dogovorili, to će svakako da bude druga polovina novembra ili početak decembra, dovešće ćemo eminentne stručnjake, predavače, profesore, znači, sa fakulteta. Tema će da bude proizvodnja i unapređenje stočarstva i poboljšanje mlačnosti, znači, ovom prilikom, a ići će to i kasnije kroz medije, znači, obaveštenju, bilo bi dobro da se ljudi što više odazovu, da budu prisutni tu, svakako će da budu više navrata, ajde da kažem, neka mini zimska škola, znači svakako bar četiri puta, nedeljno jednom će doći po 2 ili 3 profesora sa fakulteta, ljudi koji su stručni po pitanju stočarstva i intenzivne proizvodnje mlijeka. Svakako da ne zaboravim, Mikica je malo pre i to rekla, da svi ljudi proizvođači koji dolaze u kancelariju mogu usmeno ili pismeno da nam dostave šta bi oni predložili za narednu godinu da opština kreditira, znači to će kasnije da uđe u neko razmatranje, proceduru i svakako da je bolje da nam sugerišu, jer svakako je bolje saradnja sa poljoprivrednim proizvođačima da vidimo šta njih boli, šta bi boli da uđe u proceduru za razmatranje, tako da će opština, opet kažem, i naredne godine imati svoje mere, s tim što ćemo voditi računa da se ne poklope sa državnim, odnosno sa merama ministarstva, jer to ministarstvo ne dozvoljava. Znači, opština ne može da da iste mere koje daje ministarstvo. Eto, toliko. Da spomenemo još, tačnije da obavestimo naše meštane, znači, šta je to što je bitno za njih kada su u pitanju životinje, da bi bile zdrave i u tom cilju, na koji način da razmišljaju, da čuvaju svoje grla? Normalno, čovjek da bi imao zdravo grlo, da bi imao dobro proizvodnje, mora da ima zdravo grlo. Mora da vodi računa da se na vreme javi. Znači, naša služba je mobilna, 24 sata, imamo 10 vozila, malte ne, svi veterinari dežuraju 24 sata, tu smo na raspolaganju i iz mog iskustva i ranije grada, kada se radilo 2 sata, sada se radi 24 sata, ne verujem da je neko od kolega
otkazao da ne ode na poziv stranke. Vratio bi se sad na još neki posao koji radi veterinarska stanica, a to je osemenjavanje krava i svinja. Mi smo u prošloj godini osemenili negde oko 3600 grla. Normalno, jedan deo je ostao zbog anestrija, zbog bolesti i sigurno da tu postoje bolesti 10%. Ostalo je steonu, verovatno, neke su prodate steone. Mi smo otprilike do prošlog prvog obeležili negde 2700 teleta. Znači, ova dva meseca, to su još negde 600-700, tu se približavamo na onu brojku minus 10%. U toku godine bude i prodaja, normalno, rekao sam malo pre, recimo u jednoj od naših ambulanti gde se prodaje stoka, izdato je negde 1000 i nešto zdravstvenih uverenja, od toga je prodato 270 krava i prodato je 700 teleta. Govorim da je to ogroman prihod. Normalno, veterinarska stanica raspolaže sa dobrim kontejnerima, seme nabavljamo u Velikoj Plani. Zašto smo se opredelili za Veliku Planu? Pa ono, otprilike 80% Srbije pokriva sa semenom. U našim kontejnerima nema semena koje nema u Plani. Samo vlasnik, ako želi da se usemeni sa skupim semenom, treba da kaže, jer to seme se doplaćuje. Reonizaciju osemenjavanja radi Velika Plana i on odredi dve godine koja se zumatična grla, koja je za široku populaciju, koja je za junice. Normalno, izlazi se u susret vlasniku, ako hoće skupte seme, onda doplati, normalno da želi bolju kravu. Malo pre Mikica rekla za 18 litara kod junica, pošto je ovakva emisija da razgovaramo, ali tih 18 litara neko mora da utvrdi. To ne može da utvrdi ni vlasnik, ni veterinarska stanica. To mora da utvrdi matična služba. I ona je ta koja će da pravda onih 50.000. Znači, cirkulacija u matičnih grla ide preko matične službe, a ne ni preko vlasnika, ni preko veterinarske stanice. Mi smo tu za zdravlje stoke. A za rasni sastav, za odabir stoke i matična služba. Znači, treba u ovoj opštini da bude i matična služba zajedno sa nama. A ukoliko se vlasnik ne obrati matičnoj službi, znači vlasnik grla? Vlasnik ne može da bude van matične službe. Onda je slobodan strelac, onda to grlo ne postoji kao matično grlo. Znate, ne može da funkcioniše na taj način. Država je ovako uredila funkcionisanje stočarstva. Da li sve životinje, tačnije krave u ovom slučaju, pošto govorimo o stočarstvu, moraju biti u matične? Ne, ne sve. Matične krave su one koje uradi odabir komisija od tri člana i kaže ova krava može da ide u matičnu službu, zašto? Pa ne može ona da posle muže da 5 litara, a sad smo čuli od Mikice da je minimum 18 nekih, hajde neka bude i 15, pa je to dobro grlo za zapad. Zašto kažem zašto 15? Pa bolje da ima 15 nego da ima 5 kad se oteli. To je suština, znači neka ostane ovih 4.500 grla krava, ali ajde da poboljšamo još kvalitet, da bude mlečnost mnogo viša i da čovek na kraju kad ulazi u štalu i zaradi nešto. A ne da izmuze 5 litra, ja mnogo u tada, kaže, ima, kaže, koliko tele da posiša. Znate, to nije u redu, ali to nije moj posao, na kraju nije Mikici. Mikicin posao je, znate zašto? Zato što je ekonomski opravdan, nju tera da ima litre mleka da pije, na kraju dobro živa, da ima standard. A ne može svaki čovjek to da radi, što Mikica radi. Znači, morat će da radi neka služba. Još nešto bih rekao, kad smo kod osemenjavanja, prije izvesnog vremena su uveženi neki Romanovi ovnovi ovde, probalo se sa sinhronizacijom estrusa, izazivanje estrusa, navodno daju 2-3 jagnjeta i ovo sve. Na kraju se ispostavilo da se u nekom stadu od 20 prepuštenih ovaca ojaginjali jedne ili dve. Ja nisam bio, kao što sam malo pre pričao da sam za homolje sa simentacijom, tako sam i u ovoj priči za autohtonu ovcu. Ajde da nađemo šta je. Zato i pričam da za genetiku je veoma bitna institucija.
Znači, ne veterinarska stanica, nego institucija, Beograd i ovo sve, da vidimo šta ćemo tu da razvijemo, što se tiče stočarstva. Dobar primer je farma Bela Reka, na kojoj evo već sad ima oko 400 koza, i to u matičnih grla, pre iza svema su kupili nekih 200 u matičnih grla, dali 32.000 evra, ali za kvalitet mora da se plati. E, tim putem trebamo da idemo i u ostalim granom. Mislim da svinjarstvo u našem kraju je pocenjena grana i tu nema ni broja mnogo svinja, znači mi se oslanjamo trenutno na ovce i na krave. Na koji način možemo pospešiti naše poljoprivrednike i u kom pravcu ih možemo animirati da ostvare subvencije i da se više angažuju oko poljoprivrede? Pa prvo bih krenula od one matične ćelije koju on ima u svojoj štali. Znači, ako ima dobru kravu, on će od veterinara potražiti dobro i kvalitetno seme. Ako se rodi žensko tele, on će ga ostaviti i negovati ga 2 godine. Opština će da mu pomogne sa 10.000 dinara da on zadrži to što i sačuva to tele koje je proizvedeno. Dovešćemo profesore koji će da ispričaju na koji način bi trebali da hranimo ta grla. I sve ovo pričam iz aspekta sa činjenice sa čime sam se ja suočavala od 2005. godine na ovamo. Ni ja ništa nisam znala. I slušala sam i struku i nauku, i veterinarske stanice, i službe, i veterinare, i profesore, i kontaktirala sam kako, išla sam od činjenice da ne znam ništa i da sve hoću da naučim. To kako su naši pradedovi, dede i babe i očevi držali krave, to je bilo nekad. Mi sad hoćemo uveče da izađemo, da se lepo provedemo, a sutradan da uđemo u štale, da pomuzemo 30 litra mleka od jedne krave ili 20 od prvotelke i da lepo živimo. To ćemo moći, ali uz pomoć stručnjaka, a ne uz one sugestije koje su naše babe i dede nama preneli. Možda sam se malo izgubila u priči, ali ako budu želeli, pohađaće ta predavanja, slušaće profesore, pitaće sve što ih interesuje, lokalna samouprava će da im izađe u susret koliko god bude mogla, ali oni samo trebaju da budu dovoljno ozbiljni i ambiciozni i da žele to da rade, pre svega da vole. Kakva je saradnja lokalne samouprave sa farmerima direktno? Naša opština imajući u vidu da vi eto imate farmu. Pa za sad je dobra. I ja ne mogu da se požalim, međutim, bila sam direktno uključena u sve pregovore, u sve dogovore i ja znam zašto se čekalo do sad. Zato sam htela i da prenesem poljoprivrednicima da budu dovoljno strpljivi i da jako budu ozbiljni, jer svako na svom domaćinstvu može da napravi. Može nama lokalna samouprava ne može da napravi pogone od Krepoljina do Žagubice i da se naši mladi zaposle u pogonima, ali mogu da sebi napune štale i da žive od toga u svom domaćinstvu. Koje su to dalje planove Kancelarije za poljoprivredu? Pa, nadam se da će... Za recimo neku narednu godinu? Da, mi smo tu u Kancelariji, znači uvek da stojimo na raspolaganju svim poljoprivrednim proizvođačima, znači sve što im bude trebalo, bilo da su savjeti o izboru rase, sorte, u povrtarstvu, u ratarstvu, znači stojimo im na raspolaganju. Imamo i dobru literaturu, znači što se toga tiče, pomagat ćemo i svakako i što se tiče ostvarivanja ovih mera koje propisuje ministarstvo, znači tipa popunjavanja zahteva za regresirano gorivo za jedinicu površine, odnosno za novac koji je ovaj godin bio 6.000 dinara po hektaru, znači za sve ono što treba da im se pomogne, mi smo tu. Evo, apelujem ovom prilikom na sve poljoprivredne proizvođače da i kad nemaju nikakve obaveze svrate do nas, eto, možda čuju nešto novo o dešavanjima i kretanjima u poljoprivredi, da znači budu, eto, da ostvarimo saradnju, recimo kako ostvaruju oni i sa veterinarskom službom ili sa osnovnim odgajivačkim organizacijama u kojima su, znači, sa svojim grlima. Jednostavno, uvek se čuje nešto novo i ljudima će uvek svakako to da pomogli. Iskoristio bih samo situaciju da pročitam ovde nekoliko, odnosno imena ljudi koji su juče dobili, znači, novac za sopstvene junice, da znaju čisto da pogledaju račun, to je minut, nije ni toliko možda. Evo, Božica Vranović, Žagubica, svoja 2 grla, Ivica Brdušić, Osanica, Stojilo Jovanović, 2 grla,
iz Suvog Dola, Goran Perunčić, Krepoljin, dva grla, Raja Rajković, jedno grlo, Dejan Jovanović, Suvido, dva grla, Sava Jokić, Suvido, jedno grlo, Slaviša Drvišević, Laznica, jedno grlo, Slavica Stojanović, Jošanica, jedno grlo, Milan Martinović, Osanica, dva grla, Viktorija Badžić, Osanica, jedno grlo, Zorica Marković, Krepoljin, jedno grlo, Nela Mirković, Jošanica, jedno grlo, Dragan Aranđelović, Vukovac, jedno grlo, Bora Nikolić, Suvido, jedno grlo, Zorica Milosavić, Krepoljin, jedno grlo. Znači, krenula isplata junica, nadamo se da će i za par dana da bude sledeći transfer, znači, ide se isključivo po redosledu, kako ko predavao zahtev, tako ide isplata, znači, privilegovanih nema, preko rednih nema, znači idemo po rednim brojevima, kako je ko predao zahtjev, tako dolazi na naplatu. Eto toliko. Ja sam htjela da se osvrnem malo na priču koju je započeo dr. Zoran. Imamo matične službe, do sad su bile dve, sad je otvorena i treća, ali ja na mojoj farmi matičara nisam videla u zadnjih 3 godine da je došao i da je proverio koliko moje junice ima mleka. Oni misle da je njihova obaveza da mi odemo kod njih i da im podnesemo zahtev i potpišemo zahtev za konkurisanje kod ministarstva za subvencije od 20.000 dinara i naša je obaveza prema njima da im isplatimo njihov procenat. Nisu ušli da pogledaju da li naše krave zaslužuju da budu omatičene, kakvih su gabarita, kakva vimena imaju, kakve noge imaju. Nisu ušli da nam daju sugestije kojim bikovima da osemenjavamo krave da bismo dobili i poboljšali taj kvalitet o kome Zoran veterinar priča. Ja znam da struka tu treba da radi i genetika, genetske službe, ne ja kao farmer i ne bilo koji drugi stočar u Homolju koji hoće da drži. Ali apelujem na te matične službe da izađu iz svojih kancelarija, da krenu na teren, da vide šta mi držimo, šta mi radimo, a ne samo da očekuju od nas procenat. Eto, apelovat ćemo i mi na matične službe da adekvatno rade svoj posao, tako? Svakako. Dobro, da se osvrnemo malo i na ishranu životinja, pošto to nismo spomenuli, da recimo kažemo našim meštanima šta je to što je, što se ishrane tiče kvalitetno, da bi jedno grlo bilo... Za svako grlo se pravi ishrana po nosu. Znate, u školi kad smo išli, onda se izmeri 500 kg grlo i onda se napravi kompletna ishrana počev od datiline, koncentrata i sve. Znači, to ne može ovako da se ispiče, na licu mesta se pravi ishrana. U zavisnosti od litraže mlijeka. Ako je litraža veća, onda se normalno dodaje koncentrat i ostala hrana. Htio bih se vratim nazad na Mikićinu, da svako domaćinstvo ako ima 10 grla obezbedi o sebi posao. Nama u veterinarskoj stanici to imponuje zato što smo obezbedili posao. Nećemo da krenemo putem opština, evo primjer, samo da vam kažem Požarevac. Požarevac od 1000 grla pre jedno 10. godine ima 30 sad. Sam grad. To je katastrofa. Želimo da u tu situaciju ne dođemo. Nešto novo što je u stanici. Pa evo, u Velikoj Plani je uveženo 20 novih bikova iz Nemačke. Oni su u karantinu i kažu da su izuzetno. Na kraju tu ima i za nas par bikova koji su izuzetno mlečni. Oni će ovih dana da izađe se karantina i normalno sa centrom razgovarat ćemo i dobit ćemo to seme. Još nešto, za mesec dana, dva, veterinarska stanica dobije ultrazvuk, normalno je 6.000 evra, ali moramo da pratimo sve ono što je u savremenom veterinarskoj struci. Onda će pregled da bude sa mesec dana, ne sa 2,5-3. Tako da... Normalno, jesmo daleko od Beograda, ali pokušavamo da budemo zajedno sa njim u svim inovacijama, što se tiče službe. Kako ocenjujete saradnju veterinarske stanice sa lokalnom samoupravom? Ja sam prvi put sad ovde u ovoj emisiji, mislim da je ova emisija odlična i da treba da bude češće. Ne moram ja da budem gostom, ali uvek ima svaki od mojih kolega može da dođe ovde i za svakog ima temu. Znate, stočarstvo je velika širina i nije na odmet da farmeri čuju iz prve ruke ono što rade. Znači, ja puno puta idem poželje, pa ljudi, nešta moja baba, moja ovo je kam, nemojte čekajte, bre ovako. Ali je najbolje to kad se kaže kroz emisiju, emisija je gledana, znate. Ja kad idem od kuće do kuće, tako da
veterinarska služba u toku dana obiđe 50, 60, 70 dvorišta. Znate, jedini smo mi tamo sa njima kao da smo u toj kući, toliko se srodimo sa njima. I zato što češće emisija, ne samo iz stočarstva, ali ja govorim sad o ovoj veterini. Hoću da pozdravim kupovinu ultrazvuka i da kažem da ja već godinu dana te usluge plaćam veterinarskoj stanici iz Požarevca koja dolazi na svaki drugi mesec kod mene na farmi i ustanovljavamo ranu steonos kod goveda. I hoću da se osvrnem na to, tu ishranu malo prostijim rečnikom negoli dr. Zoran, da ne uplašim narod da je to neka tema koja je jako komplikovana. To uopšte nije ni komplikovano ni teško. Suština je u tome da se trudimo svi da bar 300 dana u godini imamo isti obrok, znači da imamo balansiran obrok. Da znamo šta dajemo sa sušenim kravama, šta, kako hranimo krave pre teljenje i kako ih hranimo u fazi laktacije. Nemaju svi detelinu, imaju mnogo livadskog sena. Postoje mogućnost da se napravi silaža, a još uvek je ne prave. Silaža je najjeftiniji obrok za krave. I mi na farmi ne možemo da opstanemo bez silaže. Ali je uslov da sva hrana bude prisutna i maltene 300 dana u godini da bude ista hrana. Da ne bude buđava i da ima dovoljan broj proteina i i vitamina u ishrani. Suočavamo se sa sterilitetima, to nije samo kod nas ovde, to je svuda u Srbiji prisutno. Ali mi moramo da radimo korak ispred. Ne da čekamo godinu dana da vidimo da li je ostala steona, nego osemeniti je na mesec dana da li je steona, ako nije, lečiti je, uvesti i povećati broj vitamina u tim premiksima, ih ima svude, treba pronaći koji su bolji i svako to može tako da uradi. Evo, vezano za doktoru priču od malo pre, da treba što više biti ovakvih emisija, Kancelarija za poljoprivredu već polovinom naredne nedelje ima nameru, odnosno već ćemo da organizujemo to ili sredi ili četvrtak. Zajedno sa veterinarskom službom bit će Kancelarija za poljoprivredu, Komisija za poljoprivredu, pozvaćemo nekog od proizvođača, ovako malo koji je intenzivnije, znači koji radi to ozbiljnije, i bar jednom mesečno ćemo da zasedamo, da vidimo šta se radi, gde su se javili problemi, kako zajednički da ih rešimo. Eto, znači bit će i svih grana koji su vezani neposredno za poljoprivrednu proizvodnju, ljudi, stručnjaci, znači od struke, i rešavat ćemo te probleme. Poljoprivreda je zaista široka tema, stočarstvo pogotovo, jer je najviše zastupljeno na našem području. Emisiju privodimo kraju, imate li šta da dodate, a da možda nismo spomenuli da je bitno za naše poljoprivrednike? Ukoliko ne, ja se zahvaljujem. Izvolite. Ja bih poručio svima koji imaju naše usluge da budu sigurni u nas kao što su do sada bile. Kratko i jasno. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i što ste izdvojili vreme. Naravno, vidimo se u nekom drugom terminu, nadam se uskoro. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz program televizije Homolje.